Ja sam Vladimir Lakatuš, dolazim iz Renjanina, imam 26 godina. Završio sam srednju arhitektonsku školu, arhitektonski tehničar. Ja pohađam ovde za rukovodstva građevinskih mašina, ovde u edukativnom centru. Motivisalo mi je zato što sam već radio taj posao, imam već neko iskustvo. Otac mi se pokojni bavio sa ovim i to je želja bila da ja nasledim dalje. Mi gledamo uvek da interesovanja Roma i Romkinja uskladimo sa potrebama na tržištu rada. Dakle, inicijalno kada smo započinjali projekat, mi smo imali sastanke sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, sa velikim privatnim firmama koje vrše regrutaciju i zapošljavanje za poslodavce i onda smo sa njima izdvojili koja su to zanimanja najtraženija na tržištu rada, a za koje bi mogli obučavati našu ciljnu grupu. Realizujemo kurseve u edukativnom centru u Novom Sadu za stručno usavršavanje i veštine. Imamo kurseve za rukovodce građevinskih mašina, kurseve za profesionalne zavarivače, kurs za frizer, pedikir, manikir, a u najavi su nam i neki drugi kursevi kao što su gerontodomaćice plus možda nemački jezik. Te obuke su namenjene za pre svega nezaposlena lica koja se nalaze na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. Provodimo obuke koje su konkretno namenjene za njih, a sve u cilju da bi upravo ta lica se lakše zaposlila posle završene obuke, odnosno nakon što steknu neka nova znanja i veštine. Od 1 do 3 meseca su obuke. Važno je da napomenemo da su te obuke intenzivne, da su one svakim radnim danom ovde se sprovode, neke čak i radimo i subotom. I vrlo je važno da kažemo da su sve obuke besplatne za ona lica koja se nalaze na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. Nas 4 smo ovde na smeštaju u edukativnom centru, imamo tu spavanje, hranu i ovi ostali putuju, tu su okolina Novog Sada i tako da smo mi tu bukvalno ceo dan. Da, obuka kao obuka je super, dosta ima praktičnog dela što je najbitnije u ovom poslu, stoga profesor je okej, objašnjava sve u najsitnije detalje, tako da naučio sam dosta i što sam znao i što nisam znao, tako da biće to dobro kad se dobije licenca, moću samostalno da radim. Imamo odlične rezultate na svim evaluacijama koje provode, što teorijski, što praktično. Pokazali su zaista jedan zavidan nivo znanja i spremnosti da uče i da sarađuju kako sa profesorom, tako i sa upravo nekim budućim poslodavcima. Imamo zaista tu izuzetnu uspešnost zapošljavanja. I zaista se dešavalo da, recimo, privatne firme dođu ovde u toku obuke i da čovek kaže ja sam došao da vidim ko ume da radi i da ga zaposlim odmah u svoju firmu, fali mi bagerista. Po budućnosti vidim sebe kao bageristu, da radim taj posao, da zarađujem za svoju porodicu. Imam tu par firmi koje bih ja aplicirao za posao. Imam veće šanse sa licencom nego bez nje. Svojim vršnjacima bih preporučio da se trud i rad uvek isplati.